Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV-a. Pred vama je novo izdanje emisije Budi deo Zvezde. Znate da naši članovi uvek imaju posebne privilegije, a ovog puta one se dešavaju upravo u Bijeljini. Ovo je grad u kome znate da većinski žive zvezdaši i znate da baš oni žive za ovo crveno-belo veče. Ovog puta je po redu 10. jubilarno. Pripremljeno je nešto što sigurno do sada niste videli. Biće tu prvo timci Zvezde, legende našeg kluba i naravno ogroman broj naših navijača. Uživaćete u narednim minutima, zato ostanite sa nama. Veliku čast imali su navijači Crvene zvezde u Bijeljini da provedu ovo veče sa vama, da se fotografišu i naprave neke lepe uspomene. Možeš li da ne kažeš kako je sve to izgledalo? Fenomenalno. Stvarno smo oduševljeni sa organizacijom, koliko ljudi došlo za ovo slavlje, okupljanje. Dosta smo se slikali, potpisivali, znači da nas mnogo vole ovde, što nam mnogo znači, i očekujemo njihovu podršku u Beogradu. Pa bilo je stvarno divno. Mogu da kažem da sam prvi put na ovakvoj jednoj proslavi i mogu da kažem da sam oduševljen, zato što stvarno mnogo dece, mnogo ljudi, mladih, starih, srednjih, znači nekako baš su nas napunili jednom pozitivnom energijom i još jedno nam potvrdili da ljudi van Beograda obožavaju Crvenu zvezdu. Naravno volio Beogradu, ali tek kad izađemo van, onda vidimo koliko u suštini ljudi vole Crvenu zvezdu. Znao sam da ovo je jedan od najboljih kluba navijača i pratio sam proteklih godina moji saigrači kad su dolazili ovde i to je jedan motiv više zbog čega se ja nalazim večeras ovde, da se uverim svojim očima, i samo su potvrdili još jednom, stvarno sjajno, i tek mi je sad drago što branimo boje ovog kluba kad vidim da širom naše zemlje imamo ovakve navijače. Desetogodišnicu druženja jednog od najlepših u našem verovanju da je Crvena zvezda najbolji, najuspešniji klub na ovim prostorima. Nije slučajno da se kaže na ulazu dobrodošli u grad navijača Crvene zvezde. Pa
kada su se naši igrači oduševili, nama je srce puno. Drago nam je želim da im se ovom prilikom zahvalim što su nam učinili tu čast da budu naši gosti, a nadam se da smo i mi bili na visini zadatka i da su zadovoljni. Nisu tu bili samo prvotimci, već i velike zvezde našeg tima. Naravno, želim da se zahvalim i Dragiši Biniću i Stanetu Karasiju i Cvjetinu Blagojeviću i naravno našem predsjedniku Tozime Iloviću što su večeras tu sa nama. Vi ste iz godine u godinu tu da organizujete ovakve proslave i da nas zaista oduševite sve, pa kako uspete da svaki put prevaziđete sebe barem pomalo? Pa trudimo se, znate kako, stalno postavljamo sebi nove granice i nadamo se da ćemo biti još bolji i bolji. I šta je ono što je vama negde možda bilo najvažnije ove večeri i na što ste to najponosniji? Zato što je Bijeljina bastion zvezdaštva. To je naš najjači utisak. I upravo članovi imaju tu neku posebnu privilegiju da večeras budu ovde. Koliko to ima članova Zvezde u Bijeljini? Pa sad ne znam tačan broj da vam kažem, ali uglavnom većina ljudi ovde su članovi već fudbalskog kluba Crvena Zvezda. Pretpostavljam da si znao da Zvezda ima ovoliku podršku, a da li si ipak očekivao baš ovakvu atmosferu? Pa nisam, ovako pozitivno sam se iznenadio, nisam bio na puno ovakvih događaja, ali stvarno pozitivna stvar. Pa i jesam malo iznenađen, očekivao sam ovako nešto, malo sam iznenađen, ali moram stvarno da potvrdim da je bila atmosfera sjajna, da su izuzetno prijatni i da mogu samo da poručim jedan čovjekom da se vratim ponovo. Ja sad osjećam mislim veću privilegiju zato što znam da se borim i za ove ovde ljude, da ih obradujem sa uspesima za ovu dečicu, da im donekle budemo uzori i da probaju da nastave našim stopama, tako da mislim da su ponosni i oni na nas, a mi na njih svakako jesmo. Koliko si slika večeras napravio? Pa koliko je bilo ljudi otprilike. Pa stvarno je uživanje, jer ipak mislim da oni nama prirede jednu veliku čast. Tako da stvarno, kada ti toliko dece priđe da se uslikaš, onda može samo da ti napuni srce. A dobro, najiskrenije znate da mi to donekle i ne volimo, ali kad vidimo ovu dečicu oko nas koja sa tim osmehom i radošću kad se slikaju s nama normalno, da im uvek uzlazimo u susret. Iskreno, večeras je poznao vašom broju ljudi, pa smo stajali malo duže, ali svakako drago mi je da prisustvujem ovakvoj večer. Ja sam ovde treći put već i kad god dođem i vidim sve više ljudi, to znači da Zvezda ima više navijača i svaki put više, ima dosta dece koje se uče da budu navijači Crvene Zvezde, ali ne da nam budu ovakve kao što imamo ove starije generacije. Ono što je fantastično, to je da se ljudi tako organizuju, da tako dočekaju sve, pogotovo igrače Zvezde. Danas to što sam ja video kad igrači dolaze ovde, ovi aktuelni igrači, čak i nas su veliko lepo pozdravili, ali ovo odavno nisam vidio kod drugih ljudi, kod drugih klubova, da imaju neki takav navijački orkestar, da kažem. Jer oni svi dolaze u Beograd organizovano, kupuju karte na vreme, organizuje se mesec dana ranije, skupljaju pare, pa jedan ide, dođe u Beograd, kupuje karte i onda to dođe kao učenici, ono ruka pod ruku na ekskurziju. Koliko Zvezda treba da bude ponosna što ima baš ovakve navijače u Bijeljini? Pa, Zvezda je uvijek bila ponosna i ja verujem da će da bude to doživotno. I ono što je lepo, da kad dođete u jednu ovakvu sredinu, a vidite da je sve crveno-belo, onda vam je srce puno.
i šta je za vas bilo negde najlepše i najemotivnije večeras? Pa meni je sve lepo kad vidim ljude. Prvo smo se družili dole sa ljudima u restoranu dok smo čekali da dođemo gore. Pa onda, šta znam, kada čujete, uđete ovde, pa vas prozovu, pa vam aplaudiraju i posle toliko godina, pa onda ide generacija koja igra, pa hoće da provale ovaj krov, ne može ništa lepše da bude. I onda vraćam svoje detinjstvo, svoje, kažem, godine provedene u Crvenoj zvezdi i mogu da kažem da je to najlepši trenutak koji smo doživjeli. I nosite jedan lep suvenir sa vama? Jeste, evo, moj unuk hoće, zamolio me ako bude, pošto sam mu rekao da je prošle godine bila lopta, pa su je svi razgrabili sa ovih stolova i onda sam zamolio Šicu, čoveka koji organizuje svakom u čas, rekao je čuvam loptu, setio sam se da trebaš unuku da daš. Tako da hvala i Šici, a hvala i svim ljudima koji su bili večeras ovde. Nadam se ću biti iduće godine u situaciji da mogu da dođem ovde. Nek nam Bog da sreće, da se vrate dani, slavni dani naše prošlosti. Daj, deca naša, nama ratari, raduju se svetskoj tituli. Kako ti je bilo? Ekstra. Dobro. Šta imaš ovdje kažiš? Prezadovoljna sam što ste baš vi ste moji idoli. Eto, baš mi je drago da smo došli. Ekstra. Jesi zadovoljna? Najviše me oduševio njegov gol protiv Ludogoreca. Protiv Ludogoreca, si bio da gledaš? Jesam. Eto, dođi ponovo, važi? Hoću. Eto, dobro.